prednjega krigla. Starleta Stanija Dobrojević nedavno je raskinula dugogodišnju vezu sa Markom Markovićem, a sada nam je otkrila kako se osjeća i kako se bori sa velikim brojem udvarača. Moj emotivni status je da sam ja slobodna devojka, single sam. Od kad sam objavila da više nisam u emotivnoj vezi, znači to je invazija muškaraca i uglavnom zauzetih. Čekam slobodno. Također, priznala nam je da su momci koji joj pišu i pokušavaju da je zavedu, uglavnom zauzeti. A ne, oni su najagresivniji ovih dana. Ima naravno dosta momaka koji mi se udvaraju, ja trenutno uživam u njihovom udvaranju i pažnji, ali ovi zauzeti su agresivniji. Iako je većina devojaka nakon raskida ranjiva i odbojna, Stanija uživa u velikom broju ponuda koje joj pristižu otkad je slobodna. A ne padam lako ni na čije čari, tako da pustit ću vreme, neću nigde da srljam i zabrat ću ono ko se časno izbori za mene. Zato što muškarci su spremni na sve i svašta kad zatrkaju nekog da osvoje, mnogo ste opasniji nego bilo koja žena. Nije tajna da godinama živi i radi u Americi, pa smo je pitali da li je nostalgična i šta joj najviše nedostaje kada ode preko okeana. Kada sam u Americi, vuče me da dođem u Srbiju na našu muziku. Tako da volim da odem onako uveče na našu muziku. Volim i ovo čak u emisijama kad se peva. To je ono što meni uvek najviše nedostaje, naša muzika. Dobrojevićeva intrigira javnost kako svojim izgledom, tako i svojom skupom garderobom, načinom života. Pa ne postoji osoba koja se nije zapitala odakle joj toliki novac. Stanija je konačno objasnila i navela svoje izvore prihoda. Neverovatno je pitanje da mene već 10 godina pitaju odakle ti novac. Ljudi, prvo i zadruge računajte, ne zadruge. Survivor, farme, zadruge, pobede, koliko je to para, samo to izračunajte, nevezano da, na primjer, trenutno imam svoju firmu organske kozmetike, zaštitno sam lice prestižne američke firme za suplemente, tako da ja radim. Ja nemam ono radno vreme, idem kao na posao ili to, ali ja konstantno radim, živim od reklama, zaštitno sam lice prestižnih firmi ovde u Srbiji koje reklamiram na Instagramu, što je sve javno, transparentno. Nedavno dobila je ponudu da snima reality sa svojim sada već bivšim izabranikom Markom, pa je pomislila nakon raskida da ponuda više neće biti aktuelna. Tako je, upravo sam večeras u emisiji pričala o tome da sam dobila od jedne naše televizije ponudu da se snimi moj lični reality i da eto sam otišla tamo da razmislim o svemu tome. Okončala sam vezu i nekog sam sad u fazonu, bože, hoće nekom biti interesantno da snima sad samo mene kako ja ustajem, treniram, radim. Sad su mi poslali poruku vlasnik televizije, ponuda i dalje stoji. Nije krila ni da je sa bivšim i dalje u kontaktu, a da li postoji šansa za pomirenje? Otkrila nam je u nastavku. Pa mi jesmo u kontaktu zato što treba više ovih dana dođe da mi vrati psa, sad je to već postala malo agonija. To znači da tačka nije stavljena? Tačka je stavljena, da. Još samo da dobijem psa nazad. Znači ne postoji mogućnost za pomirenje? Ne.